jednog dana, ne znam koji dan po datumu, galama, muzika, grmi, selo, šta je, kaže, brodovi, Nemci su došli, kaže, pa tu se ukotili u Dunav. I to je trajalo do kraja rata. To je počelo krajem juna ili početkom jula. I znam jer je bilo vreme za plažu. Mi deca smo bili tamo, igrali se u Dunav, ovamo, namo. Oni svaki brod posle pražnjena su dali ljudima to, su vukli tamo po njihovi, gde su oni hteli da, oni su hteli da se zatvaraju valjda prolaz Dunav i minirali, čulo se buka i brod polako potone, ode brod ide na dno. Neki ostao je da se vidi i tako, neko je potonuo skroz. I onda je deda sa tim nemačkim komandantom tu stajali, imali smo klupu tu na Dunavu, na brdu, i tu su oni gledali, posmatrali to potapanje tih brodova. Neki su brodovi uništavani minama, a neki su samo otvarali ventile. Na brodu svaki brod ima onu takvu zvanu ice kasnu zovu. Oni zovu brodarci to. To se otvori ventil i onda voda ulazi u brod polako i dokle dođe do palube. Onda pređe preko palube i podavi brod. Ja sam imao slučaj jedan da sam u Galcu u Rumuniji, gde sam bio tamo u predstavništvu JRB-a, sreo jednog Nemca, ali rumunskog Nemca, on je rodom tu iz Oršave. On mene pitao dakle se, ja mu kažem, ja iz Prahova, kaže, znam ja Prahovo, dobro, ja sam se iz Prahova iskrcao 1944. godine, pa gde si bi, kaže, sam bio u posadi kao mlad mornar tu, na tim brodovima koji su davljeni tu u Prahovu. Interesovalo me, stalno su neki pričali naši da je bila neka bolnica tu, da su ranjenici bili, sve to. Kaže, znaš šta, ja sam bio tamo prisutan. Ja ne znam da li je neko ostavljen na brodu. Vidio sam, kaže, ličim svojim očima da su neke nosili, vojnike neke koji su to, kaže, nosili su ih, tovarali u vagone, u stvari to su bile sve putnički vagone. Ovde su 3 broda potopljena, tu je uje 106, 110 i Uskok. I svake godine kad je nizak vodostaj vide se ovi potopljeni brodovi. Veoma je otežano jer je smanjena širina plovnog puta od Đerdapa 2, gde je prevodnica do 859 km, nema mimoilaženje i nema prestizanja u kanalu Brodske prevodnice. Iz tih razloga dugo se čeka oko prevođenja.